dobrodošao još jedan epizod na to vreme podcast. Danas je tu gost iz sveta bodybuildinga, Branko Đurđe. Feel the blood creeping up from the heathens. Got will, got fight, got pride, got reason. If they wanna go eat, then you know I'm gonna feed them. If you're coming for me. Zdravo, Branko, kako si? Ćao. Pa ne baš najbolje, ali bit će bolje. Neki nervi se ukrještuju, pa imam problema par dana, ali rešit će. Neka. Bada će biti bolje. Biće. Da će bolje. Pa mora biti. Hvala što si još jednom izdvojio vreme što si došao u naš podcast. Pre početka možda nam se predstaviš, molim što kratko sebi kažeš. Čime se baviš, gde si rođen, koliko imaš godina i sve to? Kao što si već rekao, zovem se Branko Đurđe, dolazim iz Novog Sada, tu sam i rođen, znači u 88. sam godište, radim kao personalni trener punih 15 godina već i takmičen se u fitnessu, bodybuildingu, takmičio sam se u fitnessu, bodybuildingu. A šta više? Rešio sam da završim sa tom takmičarskom karijerom, baš zbog tih situacija, da ne bi došlo do zbiljnijih povreda, haba se telo, troši se čovjek vremena, mora znati kad je dosta prekinuti, tako da nekih 7-8 godina sam se takmičio aktivno. Da, a šta te uopšte privuklo kod bodybuildinga? Pa generalno, od uvek je meni privlačila ta neka muskulatura čovjeka, te neke ono, najde kažem, izgled antičkih grčkih bogova i ono, ne znam, od uvek sam volio tako nekako isplesano telo. Da. A si imao uopšte nekog uzora kad si počinjao, si ono samo sve samo taj da treniram to. Sam bukvalno samo imao taj cilj, čak se sećam jako davno, sad već možda ima i 20 godina, ne možda 20, 18, 17, bivša devojka, nekad sam rekao da imam tu želju da se takmičim, jednog dana mi je rekla, a da, ne mogu po tih gluposti, gledaj kako ljudi izgledaju, gde što radite, ja bio klinac, onda znaš. Ajme, zašto si baš se odlučio za men fizik, zašto nisi u tom na klasik bodybuilding, na open? Ne, vidi ovako, tad kad sam ja počinio, to je bila druga ili treća godina da je ta kategorija što je postojala. A koja to godina baš? 2015. Aha. Znači kažem ti, nisam siguran, mislim da je kod nas čak možda bila i prva ili druga u svetu, tipa je bila treća, ajde da te ne lažem, sad nije bitno. I uglavnom, meni se najviše svidilo to zato što je najskladniji izgled, nekako najdopadljivije ljudima, ne ideš već ono ne monster mass što kaže to, no to je već odgovorno prema ljudima i zbog posla je jako dobro, uvijek će ti prije doći neko reći, evo ću ti izgledam tipa kao neki taj, to je beach body, zamišljeno izgledaš kao telo za plažu, naš ono izvan, lep strukić, naš to, prije će ti doći svako reći, evo ću ti izgledam tako, nego kao je, ne znam, Ronnie Coleman, veruj mi, to ti i za posao dobro, lakše za održavanje, da se nalaže mnogo manje hemije moraš da uzimaš, pošto svi koji se takmičimo koristimo nešto, mnogo manje moraš za uzimati, manje truješ sa bukom, znaš ono. Aj manje radiš noge. Pa mislim, čak što najgore ne. Ne? Ne, što najgore ne radiš sve isto, samo što prosto radiš sa drugim kilažama, znaš, da. Sve to. Aha, a s kim ti je najlakše sarađivati što se tiče priprema za neko takmiče, da li muško, da li žensko, da li neko mlađi, stariji? A, nemaš određeno, to je jako bitno koji kakav u glavu. Znači, to ti je samo do mindseta čovjeka koliko on spreman da izdrži, koliko je spreman da da sebi, koliko je svestan, koliko mora da uloži sebe u to. Da. I, pogotovo pazi kad priči za takmičar, jer to na kraju su ozbiljno odricanje, sad vidi što ozbiljnije i što duže uđeš u pripreme, tih lakše izguraš i provučaš. E sad kad neko hoće na brzinu na frku za 2-3 mjeseca, nešto to već bude pakao. Znači, to baš može biti svestan koliko si spreman da daš sebe, nema muško, žensko, mator, vidi, radio sam čovjek od 50 godina koji ima fenomenalno ovaj mindset, izgure pripreme top, radio sam sa momcima 20 nešto da je to bilo tako kuburenje da ne bi verao. S devojkama sam, na primjer, radio neke koji su fenomenalne, opet bilo da su naš, nema određenog da. Do čovjeka je. A se uopšte može, tako reći, dobiti neke pare od takmičenja u bodybuildingu, ili se to samo isto na kore rekreativno izvuče. Sve kod nas amaterski nivo, ima sad ovo takmičenje u Jagodini, to je posle 2-3 godine, stvarno podignuto na jako Pa da sad sam vidio grand prize, ukupno fond 9000. 9000 evra su sve novčane nagrade, da, tu imaš i robnih i ovdje, stvarno i lepo izgleda ta bine spektakle, bio sam 4 ili 5 puta na tom takmičenju, ne znam ja koliko. Pa si osvojio neko mesto tamo? Da, kako, nisam pobedio, nijedno bio sam drugi, bio sam dva put treći. Nisam pobedio tu nijedno na tom takmičenju, to je jedino naš takmičenje gdje nisam pobedio. Ajme, znači u Čačku si pobedio i... Dobro, bilo Čačku, u Beogradu, bilo je svuda takmičenje. Da, to ima. Skoro 50 takmičenje što preko što ovdje. A ko je ovo najveće takmičenje što si bio? Pa najveće što sam do sada takmičenje bio je IBFF svjetsko prvenstvo, tu sam pobedio 2016. A koja je sad to razlika? Ja to ne mogu da skontam IBFF? Imaš federacije kao u boksu što imaš, ne znam, Vakova, one tako imaš i ovdje. I sad ispred tu su ti sve amaterske federacije s tim što si smatra da je ta IFBB najjača federacija. To znam. Jeste. E sad ove ostale su ti sve onako
područno gledane. Sad ne znam, lupam, ti ovaj je najviše zastupljen u jednom delu Evrope, ovaj je naš, nekako... Svaki ima svoju regiju gdje dominira. Da, da, da. Nabat je najstarije, na primjer. Da. I tu prvi on je, Arnold je tu pobeđivo, na primjer. E sad ti je Naba, recimo, mnogo, mnogo ispod toga IFBB, FFA i tako. E to se tada baš sljedeće pitanje da te pitam. Koja razlika između IFBB Pro i Pro Elite? E vidi sad, na primjer, te Elite Pro možeš dobiti u svakom, pa, malo većem takmičenju u regionu. To sad nije pravi, taj da kažeš tako, mislim da nije jest, svi ti takmičari su kvalitetni, daleko od toga, vrhunske forme, vrhunska tijela, ali taj Elite Pro je lokalni, prvo više da kažem, može ga lakše uzimati po Evropi. Ovo je IFBB Pro, s njim možeš ići na Olimpiju, da. E, to možeš uzeti samo na, ha, tipa, sad ne znam da ti lupim broj, ali na određenom broju takmičari. Pa se može, pa se može dobiti na Arnold Classic lupom sada. Može, ako budeš apsolutni, na primjer, tako to. Aj, ja, to je baš... Ja se razumijem, na primjer, IFBB Pro to možeš samo takmičiš u Americi, ne možeš u Evropi. Ne, imaš i u Evropi takmičenje gdje ga možeš uzeti. Ima u Rumuniji, onaj Romanian Fest i tako, ima da, da, imaš i movie. Mislim da ima da li u Italiji ili San Marino, nisam sigurno ja tu negdje, da. Imaš. Aha. A koliko uopšte dugo ti je trebalo da se spremiš za jedno takmičenje? Koliko koštaju se jedno takmičenje? Vidio, ako jako zavisi, zavisi iz kog stanja krećeš da se spremiš, koliko si... Pa evo, primjer sam sad slučaj za tebe, koliko tebi treba da se spremi? A zavisi, ne primjer sad iz ovog stanja kad bi krenuo, pošto sam skoro, relativno skoro bio u sezoni, trebalo bi mi mjesec i pol za jako, da kažem, dobro izdanje. Da. Za vrhunsko dva i pol, recimo. Da. Ali kad ti dođe neko iz nekog bunara, vidi, treba mu pola godine i više. Aha. Vidio sam da si osvojio baš drugo mjesto i u Čačku. Da, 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 da. Pa malo da nam ispričaš tu... taj događaj, tu pripremu, sve kako ti je to, da to teško palo? Pa najiskrenije nije, to mi je najgluplje takmičenje ikada na koje sam izašao, ako ćeš iskreno, zato što ga uopšte nisam planirao i moj prijatelj, što je bio već gost kod vas Nemanjice, je izradio želju da izađe ove sezone opet na takmičenje, a evo smo sarađivali već 2017. bili. Da. I rekao, kad je on rekao da bi izašao, a ja sam radio neke pripreme za neko slike, koje što ne bi probao ja, i bukvalno sam ono, aj ne mogu reći otaljo, ali nekako površno to radio, znaš. Tako da... Površno je za drugo mjesto. Pa, zato što nije bilo konkurent, ne da nije bilo, ne mogu da grešim dušu, ali znaš, bilo 3-4 takmičara koje su onda kaš, ok. Znam da je bitan pozivnik, a koliko je zapravo on bitan? Jako, jako. Prezentacija ti je čak možda i najbitnija i u nekom momentu će momak sa malo ili čak malo više gornom formom proći puno bolje od nekog sa boljom formom ako on to ne zna da prezentuje. On će biti naš, ako imaš ti, ne znam, ono, izvarnu strukturu koju ćeš da sakriš, da niko ne vidi da. Naš, tako da. A da se slažeš, na primjer, da ponekad suđenje na bodybuilding takmičenjima je loše, zato što tu dovode razno razne ljude gdje nisu baš konkurenti. Najiskrenije prije bilo baš sve svačega. Da. Čak sam bio pristup na jednom takmičenju, neću da ga imenujem, nebitno, gdje je jedan takmičar bio proglašen od strane sudije da je pobjednik, a drugi je pročitan da je pobjedio. Zato što da, ne želim da imenujem. Kako to onda... Ma haos ispod svađe. Tako je kako. Inače sada mnogo, mnogo bolje situacije, mnogo su kvalitetnije i sudije i sad su već školovane, sad se već i bira ko sudi, tako da mnogo znam da situacije. To pre bio slučaj, ono, nema niđe veze, buku nisu, ono... Dešavalo se to pre buku, ali stvarno, ono, praviš u svom selu, ti si pobunik, nema što da dolaziš. Ja sam, znači imao situaciju u Bačkoj Topoli u Vojvodini 2016. da sam bukvalno sa tog što sam uzao svetsko IBFF došao i bio drugi, izgubio samo duplo gore momka, ali on je bio kod kuće i nema tu šta, ono, njegovi slučaj. Domaćin. Da, ono gledaju ljudi slike, krste se, ništa mi jasno, bili na takmičenju, ali eto tako je. A imaš li neki cheat meal? Kako ne, naravno. Ili više nije? Na, sada, pred ovoj pripremu za Čačak, pa to je katastrofa. Što? Pa na 3-4 dana kako mi idu, ne ja i devojka bivša, šta ćemo, ajmo ovo. Šta bi jeli, ajde, što znam da ne treba light kao... Je to po količini? Ozi. Razmine količini. I automatski se vratiš jedno dan, dva unazad, pa onda... Ajme. Šta je najvažnije? Da se ostaje neka brutalna forma, nebitno da li to bio... Konstantno, fizika, ma, ili... konstantno, samo da si konstantno u tome da znaš da moraš biti s tom hranom. Hrana tu je jako bitna, vidi, trening je broj jedan za sve, da. Tu nema greške. Ali ako ti ne ispuštiš hranu maksimalno, da. Nema ništa toga. Znači moraš biti to što ste rekao, mindset, lava, to mora tako tačno, toliko to se meri u gram, nema otprilike ono nego tačno na vagicu, 100 grama pirinča, 150 piletine, nema greške. Ako hoćeš maksimum. A kako izgleda jedan tvoj dan upam u toku pripreme?
baš ozbiljnih. Baš ozbiljnih. Ustanem, kardio na prazan stomak, dođem kući, ide prvi. A što, to sam baš te da te pitam. Što ljudi lupom preferiraju lupom fasted kardio umjesto lupom posle treninga? Pa znaš kako, najbolji meni, iskreno, najviše prije, prvenstveno zbog psihe moje i glave da ga radim ujutro na prazan stomak, najrastrećeniji sam, nekako najlagodniji i ipak po nekim istraživanjima kažu da se najbrže ipak pokreće proces ovoj topljenja mase u tom periodu. Da. Tako da, iskreno, meni najviše prija zbog psihi, ali kažu da imam čak i veći efekt za to topljenje mase. Da se vidi, znam drugara jednog koji se sprema konstantno tako što ga uveče radim, tipa 8-9 ili tako. E sad opet ja da ga uradim 8-9 uveče, što se dešavalo da ga radim, upalim telo, znaš, ono, digneš otkud se i sve živo, ne možeš zaspati normalno, da priča sve. A to tipa ono neki hit trening ili ono samo steady state cardio? Ono, ne, kaki, neka čak bude low, baš ono naš, baš nizak intenzitet, samo da je konstantnost tu. Samo za dugi period, tipa 45 minuta. 45 minuta, mislim, ja si misli sat i 15, znaš, mislim i 2 sata. Ali. Da. Ali imaš neku omiljenu mišićnu partiju koja ono uvek obožavaš da radiš? Pa iskreno nemam vremena, godinama sam je gubio, prvo sam toliko grudi volao da radim, zašto mi je gornji deo falio, da sam ih nekad čak i tri put nedeljno radio, pa ih odradim same, pobacim lupan ti samo kos i bench uz ramena, pa kad je dođe dan odmore, ko, e mogu bi još malo propadan ili nešto. Da. I stvarno sam ih nevjerovatno, na kraju mi uveljivo načo partijetu bilo, koliko sam ih popravio tim ludačkim radom. Ali. Da. Kažem ti, trening je, veruj mi, broj, ne to što sad svi hranu potenciraju, hrana jeste bitna za kilažu gore, dole. Da. Taj broj, da li imaš na magiji 75 ili 78, tebi ništa ne znači ako ti je vizualno nisi zadovoljan. Da. I sad sam ja nešto krenuo bio da radim, eto, više sticam u kolonosti, zajebo me ovaj nerv. Slikao sam se, kad sam se skinuo skure, kad sam stao s hemijom, da. Pošto pričam sad otvorim što je da sam u hemiji, slikao sam se sa kilažom 80 ravno. I hteo sam da pokažem ljudima za 3 nedelje sa istom kilažom, kako drugačije izgledaš i sve koliko taj broj nije bitan. Da. Međutim, evo već 12. dan je ni jedan trening, ja splek nisam uradio jer strašno mi se taj nerv upalio, sad moram i o tome, znaš da bukvalno na moment nisam mogu da dišem koliko boli. To si se sjebao prevodu. Pa vidi, još uvek tačno ne znam zbog čega, da li ću morati na magnetnom, da idem dole, neću vidjet ću. Da. Vidjet ću kad prođe sve to, ali evo kažem ti, već sam na injekcijama par dana, ono i nisam čak išao da radim, da držim trening, je mogu koliko mi je ovaj smetelo, koliko mi je nagodnost. Koliko ti je bilo naporno posle svega toga? Splek nisam uradio, nisam jeo bukvalno, malo te ne dva dana, znaš ono koliko mi prosto. Da. Nisi mogao od bolova, jednostavno ne se pomeriš, ali nešto dalje. Užas, koliko glupost, nešto tako sitno da ti se reflektuje na cijelo telo, znači, znaš, nije da ti to samo tu, ne, nego kroz smeta ti da... To ti je onaj domino efekt, jedna mala stvar pokreće... Da, nervni sistem je, znaš, sklopin je, to je... Da, to. A da li misliš, na primjer, da li ti kardio možeš da... Nadomestiš lošu ishranu? Već znaš šta ćeš me pitati, ne možeš, ma to je glupost najveća. Zato što lupam neko, viđem da neko... Da neki ljudi ono rade kardio po 2-3 sata da nadomeste ono što su jeli. Ne može, prosto ne može. Ako ti uzmeš nešto loše što nije nutritivno, dovoljno kvalitetno, da bi tebi ne hranilo mišići, da. Ti možeš da radiš kardio i unazad 5 sati napred, nema tu leba. I još nešto ljudi, što je jako bitno za postavljanje, ti ne hraniš samo biceps, grudice, ti hraniš i organe unutra, a ljudi ne shvataju da ne hraniš, razumeš? Kvalitetno isto lupan ti sad bubreg, jetru, srce i sve sa picom i sa lupan ti piletinom, pirinčom, brokolim i to što treba. Da. Znači ne hranimo samo mišiće, hranimo organe, hraniš, znaš, tebe prosto. A kakvi se ljudi kod tebe dolaze što se tiče personalnih treninga? Joj, širok spektar ljudi, za 15 godina, ne bi verovao s kakvim sam sve ljudima radio i sarađivao. Od vrhunskih sportista, od vrhunskih radnika do ljudi koji dođu na ne psihoterapiju, nego da bukvalno samo izbaci svoju negativnu na tebe. Da. Ne, neverovatno, znači neverovatno kako ono to... A imaš neki anegdota? Ako ti imaš? I ima svakak, sad ne znam kakve te zanimaju. Pa... Najgore, pa najgore, evo moguće anegdote. Je bila da dođe, evo, trenio sam jednom ženom, ajde opet da ne imenom, svaki, ali verujte mi, svaki trening koji je došla, svaku vežbu koju sam joj rekao da radi, ali sad bez pretrivanja je rekla, au, zašto baš ova vežba, a sad se ne zezam. Da. Svaku vežbu kao zašto baš ne radimo, radili smo nekad 2,5-3 meseca, stali smo, mislim, tu ni nema saradnje, to je već ono zajebancija više, ali zašto, ju deba što, pa ne volim tu vežbu, a svaka, što dolaziš da treniraš onda čoveče. Aj ne. Zamisto? Strašno. Ili kaže ti dođe neko i rešeta ti sat vremena i sad nije to trening, da on uradi seriju pa popričaš reč dve, pauzu, nego tu ti ono, ju zamisli šta misli, če desilo, šta je ono malo.
više došao da priča to nego da trenira. Koliko, svi misle kao trener, vidi opet imaš, ja kažem trener je trener, ako si ozbiljan u poslu, ti moraš znati da spremiš i takmičara, zlupa ti za bodybuilding, ali isto tako i atletičara i sport, znaš ono što ti kažem, rafa sa teniserima, futbolerima, nije to sad ono dođe neko skineš mu 5 kg, nisi ti tu trener, ti si, znaš. Ali ako ozbiljno radiš, ti takav psiholog možeš biti u nekim momentima da je to već ti stresla stvar. Pa da, jer ono nabacuje neka mali negativ na tobom i sve to, moraš onda podržiš u teškim trenucima i sve to. A šta misliš kad je tebi neki još teži moment da dođe ti nije dvoje, troje, toku dan imaš, meni se desi nekad imam 7, 8, 10 trening u toku dana. Da. Sad zamisli, tebi je težak period neki, a dođe ti njih dvoje, troje, toku dana, pa ti još samo ovako dodaje. I tu tako konstantno, iz nedelje u nedelju. Iz godinu u godinu. Iz godinu u godinu, da. I sad, hvala Bogu, došlo do tog nekog momenta, sad već da ono, ajde kažem, biram klijentelu i sad malo čak se i na taj online već prebacio rad. Da. Pa malo rasterećenje, ali evo, opet iskreno, evo danas, sad virus i da sam s tobom došao s treningu, da. Jutra do sada, vraćam se nazad. Nije to baš tako što si misli kao trener, si ovo ono, Da, nije to baš za svakog i nije tako bajno. Znaš, nije bajno ako se posvetiš poslu, ako radiš kako treba, ako ga otaljavaš, ako si ti trener koji dođe da pokupi pare i zajebava da izmiš klijenta, ono trči mi na traci, vidi na primjer, meni prvo ko dođe, evo, ovo baš moram da kažem, prvo ko mi dođe na trening, tad ga stavim na traku prvi trening, 5 minuta i pričamo i objasnimo, ja te neću prati od svog treninga vreme na kardio, da ti meni hodaš pola sata, sat na traci, ne znam šta, ja te neću posle treninga istezati 20 minuta ili ne znam šta, razumeš, ili nema smisla, ti meni platiš šta, da te stavim na traku i da te posle istegnem. To je nešto tvoje, ako i što bi trebao raditi, ali radit ćeš u drugim nekim našim periodima, ne tako. Sad zamisli ti meni platiš sat vremena, ja ti kažem, aj sedi, na bajs stani na traku i ne znam, na kraju uradimo malo neke mobilnosti, možda dve vežbe kao što je trening, pa šta si mi platio? A znaš koliko ljudi to radi, to je najgore. Mislim, sad ima, opet, ima i takvih ljudi. Šta li ima takvih, pun grad takvih. Mislim, znaš što se... E, to je jedino dobro što se tu stvarno prave razlike između, kažete, opet trener i trener, ljudi sad već to vide. Ja stvarno ne sećam se da je neko bio iskreno, ono mi je prepotentno nezadovoljan mojim radom, mojim odnosom. Yeah. A zato su mi od drugih ljudi dolazili i bukvalno ne pljuvali, nego ono, bili na dva treninga, rekli ima neću da vidim tebe više, evo ti sve par sam ti dao napred, samo da ne treniram. Da. Znači, do te mere, kažem ti, ide razlika u odnosu ka poslu, ka klijentima, ka materiji. Ma ima tu i koliko ko zna, koliko ne zna. Ne možeš ti trenirati nekoga ko ne znaš dovoljno, razumeš? I to, i ko nije dugo u to. Dođi ti neko, na primjer, za neku rehabilitaciju, ti sad ne možeš da oceniš odmah šta mu fali, mislim, ako ne znaš. Ne oceniš šta mu fali, ti ga možeš još više zeznuti. I šta se napravi? Možeš mu više još naškoditi. To rade, pa dešavalo mi se dođe tako. I sad ti onda, da ne kažem iza šta radiš, ali radiš to. A šta tebe, kako se zove, razlika od drugih trenera? Pa pre svega iskustvo. Znaš ti što znači 15 godina? 15 godina da šta god radiš ti moraš, ali moraš napredovati konstantno tome malo. Da. Pod dva, ja sam toliko vremena sam za svoju edukaciju odvojio, da imao sam periode po pola godine, više da sam svaki dan sedio za laptopom, prevodio neke strane stranice što su me zanimali to, da bi se edukovao, da bi gledao te neki online seminar, znaš što je mene zanimalo, baš za to najviše mi zanimalo. A kako si ti došao do prvih klijenta? Da si trenirao sa džabe ili si ono... Znaš kako, jako čudno. Ja sam krenuo u teretanu neku kraju, na detelinari, koliko sam jedna godina, bre, tebi, 16, 17, da. Tjedi. I sticam, ukolom sam ima radnik trebao, ja krenuo da radim tu bez veze. Kao ono s menom, obično za pultom što svi rade, znaš, gazda je bio dobro pitao me, vidio da volim da treniram, solidno, isto kao izgledao bih teore, koja će to da ne. I tako je krenulo, međutim, mene to počelo sve više i više da interesuje i tu se pojavi jedna devojka koja je ozbiljna. Ona ti je sad ubedljivo naš najbolji takmičar, Milica Narančić, ona je već godinama u Americi. I ona ti je prvi naš IFBB, prvo taj takmičar ili drugi, nisam siguran, ona je uzela Arnold Classic baš apsolutno. Da. A to bikini ili ono... Ne, ona ti je, mislim da je to, kako se zove, da li fitness ili tako nešto, oni imaju i po onu rutinu kad igraju, skaču, prevrću se... Zašto ti, znaš, ženske kategorije uopšte ne kontakt, to te razlike... Mislim da je fitness, nisam sad ja sigurno, zato što ja sam samo bikinice spremio na iskrenje, tako da ne znam. Da. Mislim da je taj fitness ženski, uglavnom imaju kategoriju, odigra svoju tačku, isprevrće se, radi sklekove, salto, na šta rade žene, ne bi verio. E, i onda još u tom stanju dehidriramo, ne znam, mislim, u tom stanju radi sve to, e onda tek ide to poziranje, znači devojke... Svaki mišić te boli, a ti moraš onda skačeš. Kažem ti, devojke, vrhunski trener pre sebi, inaš koja ljudina, e i kroz nju, mislim kroz nju s njom tu, kako ona došla u tu teretanu, sam još više to zavolio, mene tada, već 2009. kao stimulisala, što ne bi probao da se takmičaš, ajde, ono ja, nisam hteo, nisam toliko tad bio zagrizo, znači ti me tu kroz nju još više ušao to,
Pa sad ovo, nadoveže se na nju da još jedan preozbiljan naš takmičar dođe u istu tu teretanu gde sam radio, a ta teretana najobičnije sklonište, vrate, ne bi verovano. Nema šta vidjeti. Bukvalno ono, radiš bench pacu, te preskaču. Nije bukvalno, a skoro, razumeš, znaš, ono stvarno sklonište, ono zatvorska teretana. I u takvu teretanu su dva vrhunska takmičara trenirali i pored tog drugog još više napredovalo i s njim se baš i družio onako intenzivno i učio od njega. Milan Kresović se zove čovjek. Da. Baš sam u njega isto dosta naučio i tu sam ona zapucao, rekao, ma to je to, bavit ću se time i tad sam krenuo. To si zacrtao. I onda je krenulo lagano kroz taj rad, pa uzmeš prvo jednog dvoje, pa bukvalno eksperimenta, aj radimo ti, ja vidimo šta mogu da uradim za mjesec, dva, ha mogu, pa onda kreneš lagano, pa onda neke edukacijice i tako. A kako su ti planovi za ovu godinu? Imaš neke cilje koje hoćeš da ostvariš? Nema više ništa, ja sad samo hoću da radim svoj trenerski posao i to je to, da mogu još više da se posvetim klijentima. I zato sam batalio takmičenje. Jer takmičenje su ti jako veliko odricanje, glad, nervoza, stres, nisi ti, ne možeš da se posvetiš ni sebi ni svojima koliko bi trebalo, a ne tim ljudima koji ti plaćaju, zato te živiš od njih. A kako uopšte pripreme lakše da prebolimo, ono da idemo lakše kroz pripreme, kako uopšte to? Takmičarski pripreme? Da. Nema, one su teške pa su teške, nema tu greške, razumeš. Nema neki onak, na primjer, neki cheat code što bi se rekao, ono, danas tamo lakše prođeš. Ali nema, mislim, ja par drugara koje znam da uzimaju lekove, na primjer, za smirenje, što ja nikad nisam radio pripremu, ne znam se ovdje. Stvarno? Majke mi milo. I to najlaganije. Juju. Ali ima neki... Ne znam se, verujem, ozbiljno ti kažem. Ali ima i dalje, na primjer, te stereotipe što se tiče kure i svega toga, na primjer, da će ti to učiniti, ne znam, 100 puta boljem atletom ili jačim ili lepšim ili ono... Čekaj, ti misliš kod takmičara sami ili kod ljudi sa strane? Pa, recimo, upam, ljudi sa strane. Ljudi sa strane kad čuju hemije to odmah misle, ha, to je to. E onda kad uzme neko tako tih pa vidi da baš nije to, to shvati da je to. Da. Ema mač sa dve oštrice, ema je to samo neki, ajde kažemo inicijalno kapisla ko će ti ispucati malo napred, ako ti nisi naturalno dostigo neki nivo i ako ti nisi u glavi potencijal za nešto više. Ti možeš da sipaš u sebe, da izvineš šta god, hoćeš, nećeš ništa raditi. Da, nije to magična šta koji će otići na treningu mjesto tebe. Neće jesti, ajde držim dijetu mjesto tebe. Ajde ti probaj na nečemu, pa sad uzmeš, ajde sad ne govorim, nećemo edukacije, da pravimo dvije, ali uzmeš nešto što ti još otvori apetit, abnormalno, a ti ne smiješ. Ne smiješ zato što prosto u tom si deficitu i ne smiješ. Da. Pa da vidiš koliko može čak da bude kontraefekt. Da. Jeste, dobro si rekao, to je mač sa dve oštrice. Veruj mi, i sa glavom baš bude igrica i nije to. Pa znam to. Mislim... Ovo, a to u finišu, kad se uzimu ti neki stimulansi, pa kad je spavanje rastrzano, kažu ti dosta mi pol, nema šta ono, kreći lekove da bude. Da, to. Svako misli da će posle toga biti Arnold. Bukalo. Ništa, to bi bilo to za danas. Hvala ti, Branko, što si izdvojio vreme za nas. Nadam se da ste uživali. Možete i nas i Branka zapratiti u linku dole u deskripciji. Do sledećeg viđenja. Pozdrav. Ćao.